Pre 5 meseci izgledalo je ovako. Čelnici vodovoda i tadašnja gradska uprava svečano su otkrili skulpturu koja je podignuta u čast svih onih radnika koji su prethodnih 50 godina dali doprinos vodovodu, kao i svih onih koji su više od 100 godina radili na vodosnabdevanju u gradu. Kako grad već dugo vremena muku muči sa vandalima i krađom svega što je metalno, i šale se komentarisalo kako će sa skulpture prvo nestati poklopac šahta. Možda je šala bila neumesna, ali nije bila sasvim netačna. Doduše, nije ukraden poklopac, nego alat koji je stajao u ruci vodoinstalatera. Nažalost, ali to je današnjica. Ode u otpad, zaradi neki dinar. I od toga ne treba da beži niko. A to će ga se biti sve više. Čudi me da je još ovo tu. Pa sve se uništava u ovom gradu. Uglavnom vidim po klupama, po nekim tablama i po nekim, ja ne znam zašto i kome je to u interesu da to uradi uopšte, ali moje mišljenje je da ne bi trebalo, pošto naš grad treba da bude lepši, a ne ovako. Šteta, zašto baš lepo krasi ovu ulicu i bilo bi lepo da je više njih, a ne da ih uništavaju. Autorka skulpture Maja Rakočević-Cvijanov već je obaveštena o skrnavljanju njenog umetničkog dela od strane zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija, a ključ bi uskoro trebalo da bude vraćen u ruke skulpture. Ova skulptura je predstavljala i simbol našeg odnosa sa potrošačima, sa našim građanima, otvorenosti našeg preduzeća prema njima u smislu komunikacije, eventualnih primedbi i reklamacija koji naši građani imaju, tako da ćemo, evo kažem, učiniti sve da što pre vratimo taj ključ koji mu je odnet ovih dana. Iako će problem uskoro biti rešen i skulptura kompletna, niko ne može da garantuje koliko će ona ponovo izdržati, a da ne bude oskrnavljena.